Uvek odemo odavde zadovoljni zato što makar koliki broj da ima dece koji se prijavi, to je uvek veoma velika dragocenost zato što na polju tradicionalne muzike uvek je nas malo koji se bavimo time i nekako živimo u vremenu u kom druge vrste i kulture i muzike uopšte opstaju. Tako da svakako kad se pojave bilo koje dete, da naša radost je velika. Što se tiče sviranja na kavalu, ja bih uvek iskoristio priliku da pozovem, pošto ako Bog da, ove će se radionice tradicionalno ponavljati svake godine, da pozovem već sada i one koji su možda razmišljaju ili koji su zainteresovani za sviranje na kavalu, da razmisle i da sledeće godine kad opet dođemo, da dođu zaista, da se ne stide, da bilo mali, bilo veliki, dakle, i bilo muški, bilo ženski, dakle, nek se ne stide, neka dođu, neka probaju, ništa ih ne košta, jer je vrlo važno, znate, ima mnogo porodica ovde koji deca su dolazila ranijih godina sa metalnim kavalima, ja ih pitam odakle vam kavali, kažu, pa imamo to kao nasljeđe od dede, od pradede i tako dalje. Tako da, zaista je šteta da to ne iskoristimo, tu priliku, i da se što veći broj polaznika prijavi.